Starleta Tamara Đurić je nedavno izvadila silikonske implante iz grudi i oduševila pratioce prirodnim izgledom, a sada je otkrila da mnogi devojke žele da izgledaju baš kao ona. Tamara je otkrila da je čula da žene dolaze kod plastičara sa njenom fotografijom i zahtevaju da izgledaju kao ona. Ja sam trendseterka u Srbiji. Moje dete misli da joj se majka klonirala kad vidi neke žene. Kaže, mama, ovo si ti. Rekla sam, generalno se devojke trude da izgledaju kao ja, da dolaze kod doktora s mojom fotkom i traže da izgledaju kao ja. Maja Marinković je moja drugarica, ali kad izgledaš kao neko i praviš takve gestikulacije, čak i u Istanbulu mi kažu da neke devojke iz Srbije dolaze tamo s mojom fotografijom, otkriva Đurićeva, a onda je progovorila o odgajanju ćerke Tamare. Stroga sam majka i jedino sam ja stroga. Htela sam da neko drugi preuzme tu ulogu, ali kad sam vidjela da od toga nema ništa, preuzela sam je ja. Ona je skromno dete, iako dobije sve što poželi. Moja reč mora da bude poslednja, s tim što ja nisam monstrum. Ona mora da izraste u jednu zrelu devojku i ženu, poručila je Tamara u emisiji premijera Weekend Special.